Hoću tebe da se život svakog lokalnog krasnog mladića, njegov način da se ispolji u društvu kako je danas modernom društvu je lako ako ima. Znači, brate, šta ćeš koju vrstu muzike ćeš izvoditi danas? Znate li? Na ovo mjesto, jednom davno, do pre godinu i 2 dana, je bio jedan čvor, raskrsnica sa čvorem. Čvor je bio tako zajeban da se u Loznici saobraćaj odvijao na difficult nivou. Do pre godinu dana su uradili ovaj kružni tok, da nam Loznica lakše funkcioniše, da ima krug, da sistem može mnogo lakše da funkcioniše. Krug zarad lakše funkcionisanja. Zašto? Ja volim čvor. Izvinjavam se, ja se bavim glitchem, noizem, dronom i avanturom u sve to. Tu je moj mikro star i ja sada želim da odam počast čvoru koji je u Loznici jednog davnog dana postojao. I sada ćemo to sprovesti u delo. Sad. Bagi, naš današnji instrument. Pa da počne.
Burazer.